Jelena Golubović se zahvalila svima i izašla. Obezbeđenje je ispratilo do vrata. Zadrugari su ovo nedeljno jutro iskoristili da svoje frizure prepuste veštim rukama frizera. Tom prilikom Jelena Golubović odlučila je za osvežavanje svoje boje kose. Sačekala je nekoliko minuta pa je skinula farbu sa glave. Nakon toga ona je sela da je isveniraju pa se odlučila za lokne. Rezultat ju je ostavio bez teksta, te je presrećna izašla iz salona u pratnji obezbeđenja. Prelepo, hvala vam, ljubim vas puno, rekla je ona dok se pozdravljala. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.